Branislav Nestorović u intervju u Večernjim novostima kaže da postoji mogućnost da podrži manjinsku vlast sa socijalistima i sa naprednjacima. Menja li to nešto, ako se obezbedi ta većina, menja li to nešto što se tiče protesta? Ne, apsolutno, zato što to menja prosto u kalkulaciji SNS-a, načina koji je predsjednik Vučić komunicirao da eto, oni neće možda moći da formiraju vlast u Beogradu, pa će zato biti ponavljanje izbora, zato što on ignoriše zahteve da se izbori ponove, ne zato što ne može da se možda formira vlast, već zato što su ovi izbori flagrantno pokradeni i za to imamo brojne dokaze. Tako da to ništa ne menja, mislim da je zahtev za ponavljanjem veći od neke konkretne vlasti u Beogradu, zato što se tiče potpunog gubitka poverenja u jedan izborni proces i mislim da to je izuzetno važno, pogotovo u ovom trenutku kada su neki ljudi, neki mladi ljudi. Koliko je to važno što mi smo stalno proteklih meseci, nekako javnost je stalno pričala o studentima koji nisu aktivni. Mi smo videli juče studente koji, ajde da kažem, kritikuju opozicione predstavnike zašto se ne ostane uveče, nekako i rezignirane i besne, koji insistiraju da se tu ostane i danas u prvim borbenim redovima. Apsolutno je jako važno, ja to moram da kažem i kao narodna poslanica, kao predsednica stranke koja je jako stala do participacije i mladih, ali i kao nastavnica fakulteta. Dakle, ja radim sa studentima, sutra ću držati časove sa njima. Dakle, mislim da to je izuzetno važno i da mi moramo još dodatno da radimo, da aktiviramo mlade, tako da oni koji su bili ovde juče i danas ne smeju da napuste ovu borbu, ma kakav efekat ona imala sada, jer borba će trajati, ona neće se završiti za nekoliko dana, ne smeju da ju napuste i da se pasiviziraju i da pređu neke apstinente. Mislim da od ovoga dosta zavisi i kako će se oni odnositi u budućnosti prema izbornom procesu, a i neke druge generacije. I to je jako važno zato što ako mi u potpunosti izgubimo bilo kakvo poverenje u izborni proces, nama onda ne ostaje mnogo toga što možemo da radimo. Čini se da su svi izgubili poverenje i kako gledate na tu ćutanje institucija? Zato što mislim da su oni su navikli da ovde ljudi dosta toga mogu da istrpe, ali oni i kupuju to trpljenje. Ali mislim da postoje neke granice posle koga ta borba prelazi u nešto drugo. Ja sad stvarno ne bih da mi dođemo u tu situaciju. Samo kratko za kraj, vi ostajete, poslanici se ovde, da kažem, smenjuju u podršci, jel tako, Mariniki Tepić i Miroslavu Aleksiću? Da, mi se smenjujemo. Ja lično mislim da nema potrebe da svi budemo sve vreme u toj zgradi, između ostalog i zato što mi možemo uvek da uđemo u tu zgradu kao narodni poslanici i tako da smo mi večeras nekako više žele da budemo vani, da budemo sa ljudima i da sa njima razgovaramo i da i objasnimo šta mi radimo, ali da im damo priliku takođe da i oni artikulišu svoje poruke. Zato što ovo je sad zajednička borba i nije borba za nas i naše mandate, nego je borba za naše glasove i za pobedu koja je ostvarena u Beogradu.